Posebna pošiljka za Anđelu Đuričićeva odlepila kada je videla šta je joj poslato. Ovo nije tražilo. Evo o čemu se radi. Tokom sinoćne žurke Anđela Đuričić se setila da bi mogla zajedno sa svojom drugaricom Aleksandrom Nikolić da otvori šampanjac koji su joj poslali fanovi poznatiji kao bungiši. Anđela i Aleks su se iskrale sa žurke, došle do rehaba i na podu otvarale flašu skupocenog pića kako bi sipale sebi i svojim partnerima, Zvezdanu Slavniću i Filipu Caru. Đuričićeva je postala prilično euforična zbog šampanjca, te je jedva čekala da počne da ga pije, a posebno jer ga nije ni naručila u svojim specijalnim porudžbinama, koje pravi na nedeljnom nivou.